A nemoj dozvoliti protiv takve ekipe. A nije on naš rekao. Majko moj, Nije naš rekao, ajde. Utakmice da izguram, ma više me nećete vidjeti. Da vidiš kako ćete poslati. Ajde igraj brane, poskakuj mi ko... Ma kad vidim kako trči, samo meni je... Presedne taj zdrav. Presedne. Presedne mi ljudi, džabe bre, znanje i sve. Šta ti vredi kurac? Ono dete nemaš nekoliko, meni do kurce, gledaj. Šta možeš ti tu? Pa napravi ga mečku, pa šutni, pa mu daj gol. Šta vredi tu priča stavno? Šta vredi priča? Ajmo, guraj mu do noge, igraj! Baci je! Guraj Milane, ajmo Milane! Gurni je, daj njemu! Ajmo, igraj! Uglavnom Stefana, vidite? Ne možeš stopera na špicu, šefe. Ma šta ne možeš? Pa ten, naviko dečko da igra. Pa šta je naviko? Pa naviko. Ajde beži bre, čuti bre, nemoj da pričaš u fudbal, čuti bre. Da, ti znaš se bude. Kakve veze ima šta igra, gde igra? Štoper, on zna šta je štoper, šta je krilni, šta je... Čuti bre. Nema tu igrača za tu igru, ja muda bi vam bila sva u peni. Evo ga, opa! Gleda, gledaj baš, eno gleda. Eno gleda. Četvrta 100% 17. minut. Sad prođi Dejane, Miljane! Padni sad, bre. Napadi Zdravko! Jo, kad onog Zdravka, kad bi ga odletio, jebote, Bogu, pičku. Pa da li je moguće da se tako dete rodi? Da nema ni srce, ni dušu, ni kapacitet, nema ništa, evo ga. To je nemoguće. Niđo, Niđo! Niđo! Dođi vam kod mene, dođi vam. Trkom do mene! Trk do mene! Trk do mene! Tu stari brat! Šta sam ja tebi rekao? Ma igraj, neću da te čujem, izbacit ću tebe. Što ti rekao? Ajmo da igramo. Evo, to ne mogu da i naučim. Skok, visok skok pa je na grudi ispred sebe. Imaš visinu, imaš... No dovde ti je jebote, šta tu? Na grudi je pustiš i izbije. On je ponovo u korner, gled sad druga. Stari, tako. Golman! Šta sam ja tebi rekao? Šta sam ja tebi rekao? 21. minut, grubom greškom 3 igrača, uključujući golmana, lopta je ušla, ufunjila se u gol. 21. minut, 1-1 je. Ajde, ej! Ej! Meni pričaš fudbal, štoper, pičke, materina. Oni ne mogu do ovde igrača da pobede. Znaš koliko treba da bude? 8-0. 8-0 i što kasnije. 8-0. A 1-1. Glupo gola, majka moja. Gledaj, pa onda kaže trener. Mnogo znanja treba i muka da igra. Šta je odigrao? Da dođe u 5 i da igra fudbal. Pa onda nemoj da igrate, bre. Jednostavno nemoj da igraš, nemoj da se brokaš. Pa nisi sigurno ti si došao u 9 uveče. Ti sad sa 15 godina si došao u 4 ujutru ili primjer neko od vas? I kak je to fudbal? Svi smo došli u 4. Šta sam samo ja? Pa primjer sam rekao, nisam rekao samo tebi. Ma Nemanja se nije postavio kao golman, da vikne moje pa da se baci na glavu stigu. Što je pao gol? Tako! Ajde! Opa! Dođi vamo sad! Sad dođi vamo! Dođi sad vamo! Dene! Dene! Dođi vamo sad! Dođi vamo! Dođi vamo! Igra na lokalstvo, rekao sam. Nemoj da ti slomim glavu. Ma ne interesujem te, da ja ne pričam sad bi dao kurac moj. Šta pričaš ti? Ti si mu rekao da šuter. Jok, tata moj mu rekao. Pa nije, ovaj mu viče, ofsajda nema, ofsajde ostoje onaj tamo, oni ni ne znaju šta je ofsajd, to je problem. Problem je to što ne dolaze pa da radimo na tabli, pa da vidi kad je upućena, kad je ulaz, kad je izlaz, koji igrač izašao, koji je ostao. Imaju vremena za kafanu, imaju. Dobra je, dobra. Možda i ovo se računa kao 7. šansa. Biće jako teška utakmica, pogotovo drugo poluvreme, ali imam samo jednog rezervnog igrača. Ne, snimimo.
Ovi su legli negde u 4 sata, pola 5. To je jako teško izvući na mišiće utakmice. A nema, Joco, znaš ti šta je? Znanje i mudrost je... Nema tu. Kavi oni, kako bi pobedili? Vidiš, ne može tim da daju... Ajmo Stojane, do pola! Samo se okreni prema lopti! Štedi snagu i mozak, razmišljaj gde je igrač. Prema golu! Evo je! Ne zna da čuva zadnjeg igrama. Offside je nego kad ne zna onda čuva, pa ne mogu ja da budem i u prostoru. Ne možeš. Dobro. Miljane! Oglaš. Miljane! Alo! Ajmo da ide lopta od gola! Ajmo, idemo dijagonalu! Ajmo! Evo, ovo će možda biti lepa šansa. Može, to je izvanredna, evo sad je jedna od boljih prilika da ukažemo priliku... Da vidimo sad. Sam! Opa! 3-1. Gleba Slamana, sad će skinuti dres da dobije žuti, gledaj sad. Ne! Gledaj, kad bi mu... Nije. Jo, što to bolesti. Nije, vajte, dobro je, nema kriv faca. Joco, ne možeš ti, to je, jo. Da je meni samo drugi mentalitet ljudi u selu. Prvaci svake godine. A gledaj kakva je ekipa. Treba se da počne da driblate, ne? Pogledaj, Joco, sam snimi sve, gledaj, evo, vidi igrača, molim. Igrača mi snimi u kadru da ga vidi, da vidi sebe kako vodi. Kako gurne loptu, kako je smiri, to je bitno. Da vidiš, ništa, 10 metara lopta ide od njega. Evo sad 3 šuta. Evo,